Prethodni snimak prikazao nam je veličanstveni ispraćaj u penziju profesorki Elizabeti Grafenštajn Milošević, koja nije skrivala suze, kao ni đaci, kao ni ja sada, koji su i priredili ispraćaj i gromkim aplauzom do zbornice ispratili omiljenu profesorku. U Pančevačkoj gimnaziji je Snežana Đurić. Snežana, dobroveče. Šta kaže tvoja sagovornica, profesorka Elizabeta? Da li je dalje pod utiscima? Kako se osjeća? Da li je uzbuđena? Dobroveče. Da, videli ste puno aplauza, suza, zagrljaja na ovom ispraćaju omiljene profesorke matematike u Pančevačkoj gimnaziji. A ona je večeras, kao što si rekla, naša sagovornica. Dobroveče, Elizabeta. Hvala što govorite za naš program. Evo, malo su vam se utisci slegli. Kako komentarišete ovakav ispraćaj? Pa ne znam ni sama, još nisam svesna, baš da su mi se slegli utisci i nisu, pravo da vam kažem, zato što apsolutno nisam očekivala da će biti takvog ispraća. Nije bilo nikakvog, bilo kakvog nagoveštaja, sve je bilo u apsolutnoj tajnosti, tako da je to za mene bilo toliko neočekivano, toliko dirljivo, emotivno preteško i mislim da su i te neke moje iskrene emocije na tom snimku, jer zaista nisam očekivala. Čak šta više, ja sam se u tom poslednjeg časa zadržala u tom odelenju da završim svu administraciju i za vreme odmora nisam izlazila. Čula sam neku galamu, ali je to bila uobičajena galama kad ste u školi. I onda su me, na eto tako neki interesantan način, izvukli iz učionice i ja kad sam izašla, shvatila sam o čemu se radi. Ali apsolutno nisam očekivala. Bilo je zaista dirljivo, bilo je tu suza i vaših i vaših đaka. Pa evo, 40 i neku godinu vi ovde predajete u gimnaziji. Omiljeni ste i poštovani. Kako se dolazi do toga? Kakav je odnos taj vaš bio prema vašim đacima? Pa ne znam šta da vam kažem. Ja sam pre svega bila njihov roditelj i ponašala sam se kao roditelj i mislim da je to možda malo nešto što ovog trenutka nedostaje u školama, da se malo, eto tako, povuku neke uzge i da se prema deci ponaša kao što bi se ponašali i roditelji. Ja sam uredno predavala svoj predmet koji sam obožavala. Uredno sam bila tražila od dece, bila sam zahtevna, ne mogu da kažem, ali sam i uvažavala njihove krize. Uvek sam imala u vidu da su to ipak deca i samo deca. Nekad sam skrošala, kad su me pitali šta mi je poziv, ja sam odgovarala, poziv mi je da varam decu. To mi je ovako, uzgred budi rečeno, kao šala. Tako, uvek sam imala jedan ljudski neki odnos, znala sam ako imaju nekih problema, uvažavala sam neke njihove adolescentne krize, razumevala neke njihove pobune, jer i sama sam rekla da se između svoje 17. i 22. godine nikad ne bi vratila. Vratila bi se pre i posle, ali i za mene lično je bio težak period u odrastanju. Samo za kraj kratko, šta biste posavetovali ovim mladim profesorima, nekoj profesorki matematike buduće? Pa ja ovde imam u školi profesorke kojima sam ja predavala matematiku, koje su ovako dosta strožije od mene, moram reći, iako ja nisam bila toliko stroga prema njima, ali su one slatkice, nema problema da ipak decu gledaju kao ljude i da se prema njima ponašaju u svakom trenutku tako da mogu da im oproste, tolerišu, eto i tako sa dosta empatije, onda ne bi bilo tako nekih ekscesnih situacija.
Elizabeta, hvala vam puno. Želimo vam da vam ovi dani u penziji prođu, onako prolaze puni ljubavi i poštovanja. A evo ja za kraj šta da dodam, osim da znanje se svakako stiče u školi, ali možda najvažnija životna lekcija za ove mlade ljude, upravo lekcija iz ljudskosti. A mislim da su pančevački gimnazijalci i te kako pokazali da su savladali ovu lekciju.